Kada je riječ o mega popularnoj Jovani Jeremić i sve ono što ona uradi, apsolutno zaintrigira javnosti. Kažu neki, to je i njen cilj, da bude interesantna, zanimljiva, da bude duhovita, ali ne smijemo da zaboravimo da je ona jedan veliki profesionalac i čega se uhvati, to bude zaista maksimalno i gledano i popularno. O tome govore i šerovi, o kojima i ona naravno stalno priča i treba, s obzirom da je napravila revoluciju kada je riječ o jutarnjem programu, i svaka čast na tome. Žena je znala, iskoristila i ubola moment, ubola trenutak i od sebe napravila veliku zvijezdu, što u istinu i jeste, s obzirom da mnogi pričaju o njoj. Međutim, ovoga puta Jovana Jeremić ušetala je u studio Pink televizije u drugačijem, možemo tako reći, ambijentu, to jest imala je odjevnu kombinaciju koja je zazivala mnoge uzdahe i bila jako provokativna, ali to je u njenom stilu da bude provokativna, da mami uzdahe i da bude naravno ispred svog vremena. Jovana Jeremić nikada nije htjela da je drugačija od ostalih, to je pokazala u mali milion slučajeva kada je napravila od jutarnjeg programa mega i gledanu i popularnu emisiju, bila je to i prije, to jest gledana i popularna, ali ona je nekako dala taj, možemo tako reći, moment koji je i promijenio jutarnji program i zaista učinio ga još i gledanijim i popularnijim. Ovoga puta Jovana Jeremić obukla je zaista interesantnu odjevnu kombinaciju, a ta odjevna kombinacija naišla je na mnoga komentarisanja. Bilo je raznoraznih, naravno, komentara, ali ljudi su se složili u jednom, a to je da je ona jedna jako interesantna, zanimljiva osoba, i kada upalite program, a ona je na televizoru, ne mijenjate kanal s obzirom da želite da čujete šta će ona reći, jer je jedna jako interesantna ličnost koja nikoga ne ostavlja ravnodušnim.